Sì, lo gusti in maniera sbaglia. E to ne može. To ne može. Ne može se ljutiti, ne može. Čuješ ti? Ma, ne može, reka se. Ti bi ti ja sad svašta nešto. Ne može. Ne puši. Ne mi puši. Dobro. Jesi mi očiti ovo? Jesi. Hvala. Nema naočale, pusti. Pusti naočale. Ma, ti stvarno mene hoćeš. Pusti to. Pusti. Halo, Pitbull, pusti. Vidite, sve si mi ostavi mi to. Upravo tako, Hugo, Najgori. Ajde. Ajde. Ajde malo ovamo. Ajde. Šta je pile? O, pale su mi na oči. Hvala ti što si mi očistio ovu. Hvala. Mića. Spavaj. Spavat ću, dobro. Idem spavat. Šta, Ugo? A? Aha. Ma pile moje malo. Koga voliš? Koga još voliš? Koga još voliš? Svoju Tinu. Je li Tinu voliš? Bog. I svoju Tinu. Svoju Tinu. Svoju Tinu. Tinu. Kože. Kože spava. Koga još voliš? Moj kože. Teta koji, teta da kaj. Kako ću spavi? Aha. Svoje mi popati trav. To ću moj bebe malo. Bravo. Voli svoga božu. Svoga. Koga još voliš? Ugo. Tamo. Šta ću? Ha?
Rođendan. Rođendan. Ugo, baka ti, prosa. A te nema u ovožu. Ugo. A? E, aha. Ajde, ajde, ajde. Dobro, ajde, ajde. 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 Ajde, Hugo. Bog. Šerif. Sve si bačio. Gdje si bačio? Gdje je palo? Aj, Hugo. Aj. Ajde, Hugo. Bog, pile moje malo. Bog, Hugo. Ajde, Hugo, Bog.